U ime Demokratske stranke upozoravam vlast da se ne iživljava slanjem policije u stranačke prostorije Demokratske stranke. Da to nećemo tolerisati i da ćemo umeti da odgovorimo na takvo ponašanje. Nema šta da traži policija u prostorijama Demokratske stranke i nema šta policija da se raspituje oko toga da li će Demokratska stranka učestvovati u protestima nekih nevladinih organizacija protiv vlade, u protestima za koje niti je čula, niti zna da se dešavaju. Mi kada budemo organizovali proteste kao što smo to činili u Zaječaru, činit ćemo to javno, činit ćemo to žestoko, činit ćemo to masovno. Nećemo to kriti, a policiju nećemo da vidimo u prostorijama stranke. U 2015. godini ovo je slobodna zemlja i ovo je poslednji put da samo na konferenciji za štampu reagujemo na takve pojave.